Idemo na našu sledeću temu koja je za stvarno verovali ili ne. Finska porodiljama pored plaćenog odsustva u trajanju od 126 dana plaća i dadilje. U toj zemlji zakon kaže da i očevi treba da idu na porodiljsko, a majke kada počnu da rade ukoliko žele, mogu da vode decu i na posao. I ta priča nekako više liči na scenariju za holivudsku neku romantičnu komediju nego na stvarnost. Kako stvari stoje u Srbiji, ko nama čuva decu, ko može da priušti sebi dadilje? Da li je taj posao ušao ili nikad nije ni izašao iz sive zone? Znamo li koga angažujemo, za koji novac i koliko smo daleko mi od finskog modela? U goste ovoga jutra ja sam pozvala Ruzmilku Đutunović, ona je rukovodilac baby servisa, i Jovanu Ružičić, direktorku Centra za mame. Dobro jutro, dobrodošle. Hvala vam što ste ovde. I znate šta, ja volim da pričamo o nečemu drugom što nije korona. Dakle, korona i nekako mi se čini da nam je ta korona ušla u sve pore života, pa i u ovo o čemu ćemo sada pričati nećemo je izbeći, ali bih voljela da krenemo ovaj razgovor tom romantiziranom pričom koja nam stiže iz Finske. Stvarno zvuči kao neki onako divan scenarijo za neki divan film. Porodiljama se plaćaju dadilje, međutim nije to tema zašto se plaćaju dadilje i onda zaključak da Finska ima mnogo novca, jer ima i bogatijih zemalja, tako? Nego šta je poenta ove priče? Kako ste je vi shvatili? Pa poenta ove priče je, pre svega, oni su jedno odgovorno društvo. Oni zaista brinu o deci, pre svega o natalitetu. I prosto mislim da su oni učinili sve da izađu u porodici, odnosno pre svega majkama u susret, i da izađu sa što širim spektrom usluga koje su potrebne zapravo jednoj porodici, odnosno pre svega majci. I u stvari, onda će to pitanje jedne mlade devojke koja kaže: pa u redu, ako ostanem sad trudna, rodim dete, ko će ga čuvati, biti rešeno, jel tako? Do momenta do kada dete nije spremno da krene u jaslice, imaće plaćenu dadilju. Da, mi u Centru za mame malkice drugačije gledamo na to. Mi gledamo da je to podrška čitavoj porodici, jer smatramo da ako se pomaže oko čuvanja deteta, da je to zaista podrška čitavoj porodici, ne samo mami, jer mi opet isto takođe smatramo da je dete obaveza svih, odnosno nešto što je čitava porodica, pogotovo ako postoje dva roditelja, odlučila. Tako da ja sam oduševljena sa ovom idejom. Pa svi smo oduševljeni. Svi smo oduševljeni, ali opet mislim da postoje još puno stvari koje je Finska uradila pre toga da bi došla do ovoga. Tako da ja ovo kod njih vidim kao šlag na torti, a mi imamo još uvek tu tortu da napravimo ovde u Srbiji. Zašto to nije uradila ni jedna druga zemlja u svetu? Šta mislite? Pa ja mislim da ima puno stvari koje utiče na to. Lepo ste rekli, postoje jako puno zemalja koje finansijski to mogu da priušte, ali ono u čemu je Finska unikatna i zaista jedinstvena u čitavom svetu je da oni imaju vladu koja je sastavljena od žena. Imaju premijerku i čitava vlada ima na čelu svakog sektora se trenutno nalazi žena. A mi znamo, iskustva pokazuju, različite istraživanje iz čitavog sveta pokazuju da kada su žene te koje odlučuju o budžetu, one novac opredeljuju za stvari koje su od opšteg dobra. To su stvari koje su vezane za porodicu, to su stvari koje su vezane za obrazovanje, zdravstvo itd. Tako da ja ovu inicijativu sagledavam u kontekstu čitavog dešavanja u političkoj sceni Finske, a to je da zemlju vode žene. A koliko smo mi u stvari kao društvo nazadni i nemamo uopšte predstavu o tome da babysiterka ili dadilja, kako god mi to zovemo u našem jeziku, nije nikakav luksuz, jer mi to doživljavamo ovde u Srbiji kao luksuz i kaže se, aha, pa oni imaju babysiterku ili oni imaju dadilju. Jel mi treba kulturološki u stvari prvo da promenimo i da edukujemo naše ljude ili treba prvo finansijski da se osnažimo da bismo mogli da prestanemo da na tu vrstu profesije gledamo kao na luksus?
Pa pre svega finansijski da se osnažimo, jer nekako sve počinje i od toga, ali pa i kod nas je ta institucija baby servisa prepoznata, funkcioniše već 33 godine, grad je čak jedan od osnivača, prosto pružaju podršku u meri u kojoj mogu u ovom trenutku. Pitanje je zašto ne možemo brže, bolje, šire, zašto još uvek mi imamo liste čekanja, koje su dugačke, gde ne možemo svim porodicama koje su zainteresovane da damo uslugu. To su opet neke složene procedure i duži spektar pitanja. Problema, pa dobro, da. I problema sa kojima se mi suočavamo. Ali vi ste nedavno rekli da deca se ne rađaju zbog novca koje daje država, nego iz potpuno drugih razloga, ali da li može taj novac koji daje država da ohrabri jedan mladi bračni par? Pa da taj mladi bračni par stavi na papir sve i napravi jednu racionalnu odluku. Ja mislim da novac može da ohrabri one koji već planiraju da imaju decu, ali u kalkulacijama se preračunavaju da li će moći. Ali onaj ko nije siguran da li će imati decu, odnosno ne želi da ima decu, se sigurno time neće motivisati. Ono što mi mislimo da će motivisati ljude je jedan sistem koji apsolutno funkcioniše na svaki način. Dakle, u porodilište idemo nasmejane, iz porodilište izlazimo nasmejane. Postoji čitav spektrum usluga na koje možete da se oslonite kada dođete kući, kao što je babysitting servis, kao što je odlična pedijatrijska zaštita, kao što su pedijatrijske sestre koje vas češće obilaze nego trenutno kako funkcioniše. To su dakle vrtići gde ima mesta za decu, to su škole koje su prilagođene radnom vremenu i životu porodice itd. Kada sve to funkcioniše, onda tek možemo da pričamo o novcu koji će možda biti... Zaista ne želim da kažem da davanje novca nije dobra stvar. Mislim, naravno da ne mislim tako, ali mislim da je nama potrebno mnogo više od novca, a nekako se još uvek vrtimo oko toga koliko će žena, odnosno porodica, da dobije kada ostane majka, a to mislim da nije pravi način da se pristupi ovoj problematici. Kada se priča o tome šta su prava majki, šta su prava porodilja, onda moramo samo da pomenemo još neke zemlje osim naše i osim ove Finske. Dakle, najmanje porodiljsko odsustvo imaju žene, verovali ne, iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, u trajanju samo 45 dana, osim ako je majka u vladi, onda može da ima 90 dana, a najduže trajanje porodiljskog imaju Hrvatice 410 dana. U Srbiji mi imamo 365 dana. Dakle, da li je u stvari to prebrojavanje dana pokazatelj koliko država brine o deci i o majkama? Pa ja ne bih rekla da jeste, pogotovo zato što naši dani su zapravo nasleđe od komunizma. Žene ovde već decenijama imaju godinu dana porodiljskog. Tako da to nije nešto što se desilo u poslednjih nekoliko godina kada svi jako puno pričamo o natalitetu. Ja mislim da jeste. Mislim da jeste iz nekoliko razloga. Prvo, mislim da je ta prva godina koju dete provede sa mamom od ogromne vrednosti i za život kasnije tog deteta, a i naravno za osjećaj majke u kontekstu majčinstva, u kontekstu povezivanja sa detetom. Tako da mislim da je zbog toga bitno, ali takođe mislim da je bitno zato što vi nemate gde da stavite dete od 6 meseci. Nemate. A nažalost ne mogu svi da priušte dadilju. Vi u stvari sa 11 meseci, s koliko možete da date dete u jaslice? Mora da ima punih 11 meseci da bi moglo da se upiše u jaslice, što je zaista... Gde ćete se bebom od 3 meseca? Dakle, mi nemamo širu infrastrukturu koja može da obezbedi skraćivanje porodiljskog, za što se mi definitivno, naravno, ne zalažemo. Mislimo da je dobro, ali mislimo da je potrebno još. Kada dođete onda u tu situaciju da želite ili morate da se vratite na posao pre isteka tih 11 meseci, onda se zovete vi u pomoć. Ko su žene koje danas čuvaju decu? S obzirom da ste vi jedna od retkih, da ne kažemo jedini, niste jedini, ali zaista retkih servisa gde se sve radi legalno na račun. Dakle, to su žene koje imaju zvanje, je li tako, dadilje. Zaposlene su kao dadilje kod vas, je li tako? To je profesija. Tako je, to je profesija. Zato što imate agencija raznih servisa gde to ne funkcioniše tako. Čini mi se da profesija babysitterke ili dadilje u Srbiji uopšte nije prepoznata.
Ili je, nije? Pa, sada jeste, jer obzirom da smo mi jedan jedini baby servis koji funkcioniše pod pokroviteljstvom grada Beograda već 33 godine, znači mi jesmo prepoznati i kao takvi imamo tradiciju i iskustvo. Naše dadilje, kako da kažem, naša priča je nekako zaživala, krenula je kao eksperiment pre 33 godine, a onda je na jedan prirodan način zaživala, to jest kao potreba velikog jednog grada kao što je Beograd. Kod nas je ista procedura već 33 godine. S jedne strane rešavamo problem nezaposlenosti, znači devojke koje završe fakultete pa ne mogu da dođu do struke, kao i žene koje ostanu bez posla, imaju mogućnost da preko nacionalne službe polože psihološka testiranja i dođu kod nas na obuku. Dobro, znači, i samo kandidati koji zadovolje stupaju u radni odnos. I na kom radnom mestu su? One su na radnom mestu spoljnog saradnika, to je dadilje u porodici. Dobro, a da li postoje neke obuke? Dakle, da biste bili vaspitač, vi završite pedagošku akademiju i imaju licenciju za rad. Jeste. Da biste bili dadilja, šta prođete? Osim što ste nezaposleni, osim što ste došli s nacionalne službe za zapošljavanje, šta je to i koje još kvalifikacije imaju? Prolaze psihološke, bateriju psiholoških testova, prolaze lekarske, sanitarne preglede i baby servis ima svoj program koje su sve žene u obavezi da prođu, koji se sastoji iz praktične obuke i teoretske obuke i tek onda se raspoređuju porodice i tokom godine na nivou organizuje se za njih predavanje gde stručnjaci različitih oblasti, pedijatri, psiholozi, pedagozi pružaju podršku u radu u porodici, a u sedištu baby servisa postoji pedagog koji se brine o elementima vaspitno-obrazovnog rada koje su one u obavezi da obavljaju u porodici. Pa to je neka vrsta brze obuke, ajde tako da je nazovemo. Dobro. A da li recimo postoje i pedijatrijske sestre, upravo za ovu vrstu pomoći da ako majka želi da se vrati što pre na posao, da li imate tu vrstu pomoći do tog 11. meseca da se premosti? Imamo. I imamo samo, mi imamo te čuvene liste čekanja zbog kojih nam svi zameraju, prosto mi nismo u mogućnosti da brže, bolje i da dešava nam se da... A šta znači čuvena lista čekanja? Uvek je između 30 i 50 porodica, 60 na listi čekanja. Ma je li moguće? Moguće je, ne možemo toliko brzo da postignemo da pružimo uslugu svima kojima je ta usluga potrebna. Pomenuli ste dobar light motiv, kad kažu luksus. Dadilja nije luksuz. Prosto naš stav je da porodica ima pravo da bira, pre svega šta je dobro za njihovo dete. To su deca koja pre svega ne mogu iz nekog razloga da idu u ustanove. To su bebe. Prosto, tako je, to je zakonski prvo i osnovno. Gde majke rade u privatnom sektoru i gde nije baš tako humano, hoćeš, nećeš, moraš da se vratiš. Ona će da dođe na podoj, ali mora da počne da radi. Zatim, majke koje su hospitalizovane, koje su obolele, koje ne mogu da budu u svoju decu, mlade porodice koje nemaju pomoć baka i deka. Prosto to je jedna potreba savremene porodice uz netipično radno vreme, gde mnogi mladi ljudi i porodice rade i pre podne, i popodne, i noćni sati. Prosto nekako koliko god da ima institucije i koliko god da su institucije prilagođene potrebama porodice, uvijek nedostaje taj jedan segment što je specifična potreba porodice. Da, i koji je u stvari najvažniji. Možete samo da se dogovorite ako jednoj i drugoj strani odgovara radno vreme. Ali me interesuje koliko košta porodicu na nivou meseca ako je stalno zaposlena dadilja kod nje? Kod nas je za osmočasovno radno vreme 41.500, plaća porodica mesečno. Za 4 sata 27.500. A znači postoji i ta mogućnost. I te žene su prijavljene, sve ide im socijalno. Tako je, jer mi idemo, naša filozofija je to da prepoznajemo potrebu porodice i da u skladu sa time izlazimo porodice u susret. Da li je to 4 sata, 5, 6, 7, 8? Dobro, ali sad, ajde, možda ću da vas pitam nešto što nije pristojno. Gde je tu onda, mislim, to je ta cela zarada ide ženama koje čuvaju decu? Ne, mi smo u sistemu PDV-a i grad nam dotira kroz subvencije za poreze i doprinose. Naše dadilje imaju minimalnu zaradu i prosto to je cena isprojektovana sa PDV-om i delom doprinosa. Dakle, žene koje čuvaju decu rade za minimalac u baby servisu. Dobro, to je ono što ide njima, ali im je plaćeno socijalno i penzijono, jel? Tako je, tako je. I da li postoji finansijska
isplativost takvog servisa ukoliko nemate pomoć grada? Pa, apsolutno ne na način na koji mi funkcionišemo, ali mi imamo sreću da smo zaista prepoznati kao vrednost i zaista bez podrške grada ne bismo mogli. Pa dobro, zato vas i pitam, jer mi se to više čini kao servis koji je napravljen zato što ljudi koji se nalaze na čelu neke institucije grada vide to kao potrebu. Ali sad, kada bi vam neko rekao, ajde privatno da otvorite takav biznis, šta biste mu rekli? Jel postoji potreba u Srbiji za dadiljama? Postoji, ali bojim se da bi to onda morala biti neka ekonomska cena koja još uvek nije primerena našim ljudima. Jer naši ljudi to nisu luksuzni korisnici, to su korisnici koji su lekari, koji moraju da rade sad u vreme korone. Mi se zaista borimo i pružamo pre svega uslugu njima da bi oni mogli da rade i da leče pacijente. Tako da ta finansijska, ta ekonomska cena, bojim se da ne bi bila prihvatljiva za porodice. Šta treba onda da se promeni da bi jedna majka u Srbiji rekla, pa želim da imam ne jedno, želim da imam dva, tri, četiri, petoro dece? Puno toga treba da se promeni. Prvo treba da vidimo svetlost na kraju tunela. Nešto nam ta svetlost izmiče, čini mi se, u poslednjem periodu. Mislim da treba da nam trebaju jasnije kazne poslodavcima koji otpuštaju trudnice, koji otpuštaju porodilje, koji otpuštaju žene posle porodiljskog. To se, nažalost, i takako dešava, ali gotovo bez ikakvih kazni. Treba nam bolja situacija u porodilištima. Istraživanja Centra za mame pokazuju da svaka deseta žena nikad više ne poželi da ostane u drugom stanju i da rodi dete samo zbog iskustva koje je imala u porodilištu, ta tri ili četiri dana, da, kako je bila tretirana. Treba nam jedan sistem šire socijalne zaštite od različitih babysitting servisa do vrtića koje su prilagođeni porodici. Treba nam mogućnost drugačijeg radnog vremena od 8 sati radnog vremena. Mislim da bi mnoge majke bile motivisane kada bi mogle da rade 4 ili 6 sati dnevno, a ne da dolaze u situaciju gde biraju... Ali vi hoćete da menjate državu, da menjate sistem? Vi hoćete sve da srušite? Apsolutno. Ne da srušim, nego da sagradimo da bude bolje i da bude prilagođenije vremenu u kom živimo. I sve je to super, nego to je jasno vama da ostaje na nivou priče. Dakle, kada imate tako milion zahteva... To ostaje na nivou jedne akcije po jedne po jedne. E, pa to hoću da vam kažem. Tako je. I sa Finskom smo danas počeli. Nije Finska sada odjednom postala ovakva. Finska je korak po korak. Ja sam sigurna da i mi možemo... Koji nam je najvažniji korak koji pravimo, koji treba da se napravi? Ako moram da izaberem samo jedan, to je život koji je prilagođen porodici. Bez ove, to je radno vreme, na primjer, koje je prilagođeno porodici i različite fleksibilnosti u odnosu na porodicu. Ali zapravo, izvinite, ako mogu da promenim odgovor, onda neka to ipak bude rodna ravnopravnost. Jer sve dok se od žena samo očekuje da bude uz stonoge, storuke, da apsolutno sve mogu same da obave, a dok tate imaju uloge povremeno igranja sa decom, da ne pričam o tome kada čujem da tata babysituje dete. Mislim, tata je otac svom detetu, nije babysitorka. Što kažu, tata babysituje. Ko babysituje dete? Pa kao, tata ga je napravio, tata ga je također želeo i tako dalje. Tako da, ako u redu, izvinite, ako treba samo jedan odgovor da damo, onda je to rodna ravnopravnost. Jer sve dok se očekuje sve od žena, onda znate, ne možete baš da nas terate da rađamo. Pa jeste, pa apsolutno se slažem sa vama. Ja stvarno mislim da je mnogo važno da roditelji budu ravnopravni i da majke, da budemo potpuno poštene. I mi žene imamo taj poriv da kada se rodi dete, kao to je moje, ja sam ga rodila, ja znam najbolje, nemoj ti da se mešaš. Postoje, ja imam i prijateljice koje su takve, koje muževima i ne daju da je priđu deci prvi godinu dana, pogotovo kada je reč o prvom detetu. Ja sam imala drugačiju situaciju, na sreću. Isto takođe. Da, ali hoću da vam kažem, mislim da same imamo mnogo zahteva, a da nekako mi se čini da ne pravimo ni mi te korake baš kako treba. Slažem se sa vama, ali takođe mislim da mi živimo u ovom sistemu. Mi živimo u ovom društvu. Mi smo okružene vrednostima ovog društva po čitav dan. Ovo društvo nama govori šta znači biti majka. I to je da sam sama žrtva, da sama mogu sve. Mi imamo taj samožrtvujući ovaj primjer. A kad nešto ne valja, onda je mama. Naravno. A kad sve valja, onda kao moje dete, kaže muškarac. Ali zaista mi živimo u ovom društvu. Vrednosti ovog društva su vrednosti po kojima i mi, uglavnom,
funkcionišemo i kreiramo sobstvene živote. Tako da, da, slažem se, imaju i žene puno toga da isprave kod sebe. Nismo ni mi idealne, niko nije idealan. Ali mislim da je jako bitno da budemo svesni, za početak. Da li ćemo živeti u društvu gde ćemo moći da kažemo da je potpuno normalno da dođe neko da vam pomogne oko deteta tokom dana, da vas ne bude sramota, da vas ne označavaju u kolektivu kao ima, evo je ova što ima dadilja. Što se luksuzira, da. Da li mislite da je moguć takav scenarij? Da li mislite da možemo ikada da budemo blizu te Finske po mentalitetu i načinu na koji se ophodimo i prema celoj porodici na čelu sa ženom? Pa ja verujem, evo, radimo na tome. Jel radite? Uz vašu pomoć radimo. Pa jao, da, nešto nam ne ide baš. Mediji, svi zajedno, ja verujem u to, svi zajedno, pa korak po korak, što je rekla koleginica, ni u Finskoj nije preko noći. Da. Ali za početak imamo baby servis, podržava ga grad. Poznamo šta kad imamo listu čekanja. Pa dobro, širit ćemo se. Pa širite se, da. Ako je to toliko... Čekajte, i u doba korone sada imate 40-50 porodica na čekanju. Pa da. To su bile najneverovatnije situacije, da ljudi ostaju na poslu, da ne mogu da se vrate kući lekari, ko će sa decom, da je jedna porodica, jedan član oboleo. Mi smo se zaista prilagodili i želim da se zahvalim i korisnicima na razumevanju i celom našem timu. Zaista smo u vreme korone mi dali sve od sebe da radimo i da korisnici dobiju ono što im treba. Mnogo vam hvala na gostovanju i za kraj, dakle, verovali ili ne, još jedno ću vam reći, Finska je porodiljama, pored plaćenog odsustva u trajanju od 126 dana, rešila da plaća i dadilje. Ajde da težimo ka tom finskom modelu, mislim, tako deluje, zvuči nemoguće, ali verujte mi, ništa nije nemoguće i nekako to i dokazujemo ovde na ovoj televiziji, u ovoj emisiji. Gledali ste Uranak, vidimo se ponovo sutra od 7:25. Želim vam prijatan dan.